već postavljen, ide lopta ka njemu. Igrač više će biti povučen, Zloković dve ruke ga je obgrlio Viktor Rašović, ali stiže Sava Ranđelović da spreči šut Vuksanovića. Semafor pokazuje da ima još 3 sekunde. Ističe to vreme. Da li je ovo gol? Kakav šut! Kakav šut! Sudije su zbunjene i pokazuju gol sa više od pola terena. Ma neverovatno! Pa kakav je ovo spektakl, kakav je ovo detalj nezabeležen. Ja ovo nisam video, a verujem ni mnogi od vas. Ludnica ovde na tribinama Tašmajdana, Denis Šefik, da vidimo. Jedna sekunda je ostala, Denis Šefik strelac. Pa da li je moguće? Pa da li je ovo moguće da Zdravko Radić ovako primi gol? Ja ovo nisam video. Ja mislim da ni Dejan Savić ovo nije doživeo. Ni Denis Šefik u karijeri. Pa kakav detalj u finalu Kupa Srbije, o ovom će se govoriti. Ovo će se pamtiti. Fenomenalna utakmica. Kakva borba, kakva drama, pa ne znam da li bi Hičkok ovo napisao u najluđim snovima. Žabica jedna, druga, pod prečku, smrznuti Zdravko Radić, šok na klupi Radničkog.